mislim šta reći za ovo, za ovaj kadar, na primjer. Neverovatno koliko je dobro. Eno gore vidi se Triglav i ništa više. Horizont u oblacima. Neverovatan kadar stvarno, znači ovo nisam mogao da ni pomislim da će ovako da bude. Ovako fenomenalno dobro. Znači bukvalno kao more oblaka, bukvalno ovo je nešto neverovatno. A evo s druge strane totalno vedro, čisto vreme, znači kao suza. Znači ovo je strašno. Neverovatno stvarno. Eno vidi se tamo vrh Ozrana, samo se vidi šiljak, evo da li će može nazirati kamerom, nešto jedva. Sve pod oblacima, znači ovo je stvarno neverovatno, bukvalno. Ali bukvalno neverovatno.